Nažalost, Sanjina deca su ostale bez majke, majke koja je svirepo ubijena, a koja je 9 puta tražila pomoć i zaštitu od institucija. Nije bilo dovoljno što su utvrdili da je ubica unajmljivao ljude, da joj postavljaju prislušne uređaje, nije bilo dovoljno što su utvrdili da je ubica unajmljivao ljude, da joj lome izlog, bacaju farbe na njena vrata. Nije bilo dovoljno što je Sanja ubicu prijavljivala 9 puta, a da nije proveo ni jedan dan u zatvoru. Nije bilo dovoljno što je ubica tražio dozvolu za pištolj od policije. Da, to nije bio dovoljan signal kakve namere on ima. Čovek koji je osuđen za proganjanje žene traži dozvolu za pištolj, a policajci nisu mogli da zaključe da je Sanja u opasnosti. Nisu mogli da saberu očigledno 2 i 2. Odgovorni ljudi u institucijama imaju svoje imena i prezimena. Mi ne očekujemo da će neko od njih da podnese ostavku iz moralnih razloga. A da morala ima, ostavke bi pljuštale. Očekujemo istragu koja će pronaći konkretne krivice koji će snositi posledice. Institucije su zakazale kada su trebale Sanji da zaštite život. Institucije ne smeju da zakažu sada kada treba da se pronađu i kazne svi oni koji su odgovorni. Dok se to ne bude desilo, Aktiv žena, Udruženja Glasa Pirota će ovu temu stalno stavljati na dnevni red, pozivajući se na zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Aktiv žena Glasa Pirota će pratiti dokle je stigla istraga i o tome će informisati javnost. Mirne proteste građana Pirota ćemo ponavljati sve dok bude bilo potrebno, sve dok svi koji su odgovorni ne budu kažnjeni. Za pravdu Sanje.